Carlos Alcaraz pobedio je Stefanosa Cicipasa i plasirao se u polufinale Roland Garrosa. Nakon meča na konferenciji za medije odgovarao je na brojna pitanja. Tema je bilo mnogo, a nije moglo da se zaobiđe i Novakovo odustajanje sa Roland Garrosa. Zbog povrede meniskusa srpski teniser je odustao od turnira, što je šokiralo čitavu tenisku javnost. Carlos mu je uputio podršku i otkrio koliko ceni najboljeg u istoriji ovog sporta. Video sam da se povredio. Nisam znao koliko je ozbiljna povreda ako mi kažete da postoji ruptura. Nisam lekar, niti znam koliko dugo će biti van terena. Rupture nikada nisu dobre vesti. Sve što mogu da kažem sada je da se nadam da će brzo da se oporavi. Pokazao je mnogo puta da se vraća mnogo jače posle povreda i da to radi brzo. Želimo da se što pre oporavi i vrati na teren, rekao Alcaraz.